Dragi prijatelji, drago mi je da gledate i da dobro reagujete na našu novu emisiju i novi serijal koji se zove Otete bebe. Još mi je draže što po komentarima vidim da vam se dopao. Također bih vas ovom prilikom i zamolio da obavezno lajkujete emisiju, jer to puno znači majkama čija su deca oteta i koja se traže. Svaki vaš lajk dovodi do toga da emisiju vidi što više ljudi. Zato vas molim, obavezno jedan lajkić, pa onda gledanje emisije. Zbog majki i zbog otetih beba. A komentar koji je na mene najviše ostavio utisak iz emisije o Paši i Rustemov je zapravo stigao od Samire Wolf. I on glasi ovako: Gospođa Pašija je zaista divna žena, majka i nadasve veliki borac. Teško je kada ne znate gde vam je dete i jako se bojim izneti trudnoću, jer to se i danas dešava. Želim joj svu sreću ovog sveta i njoj i svim majkama koje su izgubile decu i traže ih i svim budućim majkama. Borite se žene, samo to nam preostaje. Draga Samira Wolf, drago mi je pre svega da vam se dopala emisija. Drago mi je da ste napisali ovaj komentar kojim želite sreću svim majkama ovog sveta. I ja bih iskoristio da poželim i vama sreću, jer po vašoj poruci vidim, vi ste možda blagonoseći. Želim, naravno, da sve bude onako kako treba i kako ste zamislili. Apsolutno razumem vaš strah, ali poučeni pričama od onih koji su u prošlosti jako verovali u dobrotu drugih ljudi, preostaje nam samo da budemo jako oprezni. Na kraju krajeva živimo u zaista jednom čudnom i turbulentnom vremenu. Međutim, u današnje vreme je moguće da i otac prisustvuje porođaju. Zato apelujem na sve majke i na sve očeve da zajedno skupa podnesu tu priču rađanja i dolaska na svet budućeg potomka. Jer samim tim i otac će shvatiti koliko se njegova supruga žrtvuje da bi donela na svet njihovog potomka. I samim tim će više ceniti i voleti ne samo svoje dete, već i suprugu. I smanjit će se i mogućnost da bude nasilan u budućnosti prema njoj. A generalno mislim da će njegovo prisustvo 100% anulirati mogućnost da dete nestane u nekim čudnim hodnicima nekog misterioznog porodilišta. Zato verujmo samo najbližima i verujmo u to da jednim zdravim načinom razmišljanja možemo doprineti da se jedna anomalija u društvu, kakva je krađa beba, zauvek stavi u istoriju. A večeras ćemo pričati o jednoj sumračnoj priči koja se desila zapravo i u jednom mestu koje ima jedan takav naziv i zove se Sumrakovac. I nalazi se na pola puta između Boljevca i Bora u istočnoj Srbiji. Događaj o kome ćemo večeras govoriti desio se 14. marta 2016. godine u ovom
selu. Tragedija kakvu selo Sumrakovac ne pamti. Dvostruko ubistvo se, kako nezvanično saznajemo, dogodilo sinoć nešto pre ponoći u porodičnoj kući bračnog para Marković. Njihov unuk, 26-godišnji Alen M., osumnjičen je da iz za sada nepoznatih razloga ubio sekirom svoju 85-godišnju baku Ljubicu i 91-godišnjeg dedu Milana sa kojima je živeo. U predvečerje tog istog dana, 14. marta, negde oko 19 časova, na poziv jednog komšije, taj čovek je pozvao policiju i rekao je ovako: gospodo, molim vas, dođite u Sumrakovac, u porodično domaćinstvo Markovića, jer upravo sam video svoga komšiju koji je uzeo iz dvorišta sekiru, ušao je u kuću iz koje se pre toga čula svađa, po ulasku čula je se vriska i odjednom je nastao neki muk. Sada se više ništa ne čuje. Ja ne znam da li su oni sada živi ili mrtvi. Dođite i vidite o čemu se radi. I posle ovog poziva, koji je zaprimljen u dežurnu policijsku stanicu policije iz Boljevca, policija je odmah krenula ka Sumrakovcu i odmah su imali neke sumorne misli i vizije posle takvog prijavljivanja i poziva i odmah su pozvali i hitnu pomoć da dođe na naznačenu adresu. I malte ne u isto vreme u Sumrakovcu, ispred porodične kuće Markovića, u 19 časova i 20 minuta stiže i policija i hitna pomoć. Kada su policajci ušli prvi, kakav je i red, u dnevnom boravku porodične kuće Markovića, zatekli su jednog mladića koji drži krvavu sekiru. Bio je mrtav pijan i nije znao ni da odgovori kako se zove. Policija je odmah intervenisala, vezala ga je i ušla je u susednu prostoriju da vidi šta se zapravo desilo i odakle ta krv na sekiri potiče. Tamo su zatekli dva beživotna tela. Telo jedne starije žene i telo jednog starijeg muškarca. A radilo se o Milanu Markoviću, koji je star 88 godina, i o njegovoj supruzi Ljubici Marković, koja je u tom trenutku bila stara 85 godina. Njih je, verovali ili ne, sekirom ubio njihov unuk Alen Marković. Policija je bila iznenađena i pored toga što je kroz svoj rad navikla da se susreće sa raznoraznim slučajevima i sa događajima koji su prepuni nasilja i krvi, bili su prosto zaprepašćeni koliko je bilo krvi po zidovima sobe, po nameštaju i čak delovi mozga bili su po podu. Ovo dvoje nesrećnih ljudi je ubijeno na najmonstruozniji način tako što im je sečivom sekire bukvalno bila iskasapljena glava. I suprugu, a i njegovoj supruzi, Ljubici. Ovo dvoje krhkih ljudi koji su čitav život proveli na selu, koji su bili prepošteni, koji malte ne iz svog sela su odlazili samo ako treba da odu do obližnjeg Bora zbog pijace da bi odneli ono što su proizveli ili da odu do lekara, nisu odlazili sa svog imanja. Za njih je kuća bila svetinja, jedan hram i jedna oaza mira i topline, gde su se osjećali apsolutno bezbednim. I da bude ironija sudbine veća, oni su upravo tu stradali na najmonstruozniji način i to od ruke onog koga su voleli najviše na svetu. A to je bio njihov unuk Alen Marković. A ko je u stvari bio Alen Marković? Alen Marković je rođen 1990. godine u Boru. Kao sin jedinac
Zorana Markovića i majke Milenije Marković. Njegov otac je bio konobar i bavio se muzikom. Svirao je harmoniku. Tamo gdje je kelnerisao, po tim tada državnim restoranima u gradu Boru, koji je bio u tim godinama veliki industrijski centar, on je uveče svirao harmoniku i tu je kelnerišući i svirajući po tim kafanama u Boru i upoznao svoju buduću suprugu Mileniju. Ona je ostala u drugom stanju i dobili su sina Alena, zato što je ona obožavala Alena Islamovića, pevača Divljih jagoda, a kasnije i Bijelog dugmeta. I insistirala je, pošto je volela tu vrstu muzike, da se njen sin zove Alen, jer je to neko verovanje tih majki da će dete, ako ima ime poznatog pevača, postati jednog dana pevač, zato što je njegov otac muzičar i sada kada još ima ime Alen u čast čuvenog pevača, sigurno će jednog dana biti dobar muzičar. Međutim, majka Milenije je bila slabijeg zdravlja i ona nije dočekala da njeno dete, Alen, pođe ni u vrtić. Kada je Alen imao samo 1,5 godina, Milenija umire. I otac, da bi mogao i dalje da kelneriše i da se bavi muzikom, bez obzira što je znači sahranio svoju voljenu Mileniju, malog Alena odnosi u Sumrakovac svojim roditeljima da bi ga gajili baka i deka dok ne dođe vreme da krene u školu, a otac posle kelnerisanja on muzicira po tim kafanama i nema on vremena da se bavi odrastanjem i odgojem jedne bebe. Tako da ga je baka Ljubica odgajila malte ne od par kilograma mesa, što bi se reklo. Radila je sa svojim suprugom poljoprivredu, proizvodili su sir i ostale proizvode koji se proizvode u selima istočne Srbije. Bor je bio u neposrednoj blizini, imali su dobru autobusku liniju i sve su to nosili što proizvedu na pijacu. I uplaćivali su sebi poljoprivredni penzioni staž, da jednog dana kada budu ostareli primaju neke kakve takve penzije. I ja smatram da je to bilo ispravno razmišljanje. Naravno, oni su pored svog sina Zorana imali i 2 ćerke koje su se udale, oformile svoje porodice i živele u mestima tamo svojih muževa. Alen malte ne nije doživljavao svoju baku i deku kao babu i dedu, već kao svoje roditelje. Smatrao ih je za nešto najvrednije na svetu. Međutim, u tom samom početku njegovog odrastanja baka je doživela i svoj prvi šok. Zato što kada se jednom dete igralo loptom u dvorištu, palo je iznenada, a da ga ništa nije udarilo niti zakačilo i iz njegovih usta je krenula obilno da izlazi pena. Dok je on sve vreme imao konvulzije i tresao se. Odmah je pritrčao jedan komšija koji je rekao: Ljubice, molim te, donesi mi jednu kašiku, i ona je donela, znači, supenu kašiku i on je detetu stavio u ruku i dete kada je počelo da steže onu kašiku, nekako je došlo sebi i prosvestilo se. A komšija ga je stegao iza vilice da bi mu odvojio usta kako dete ne bi pregrizlo sebi jezik. I rekao je: mali mora hitno kod lekara jer on ima sigurno epilepsiju. I onda je Ljubica rekla: Bože, ni po mojoj liniji, a ni po Milanovoj niko nikada nije bolovao od epilepsije. Ali sigurno je neko iz porodice pokojne Milenije imao ovu prokletu padavicu
ili epilepsiju. A komšija, da bi je utešio, rekao je: Ljubice, nemoj brinuti, jer mnogi veliki ljudi su zapravo bolovali i boluju od epilepsije, ali to im nije smetalo da postanu jako uspešni u svom poslu i karijerama koje imaju. Ljubica je tog dana jedva preživela. Jedva je sačekala ponedeljak da dođe njen sin, koji je u tom trenutku svirao neku svadbu u okolini Donjeg Milanovca, zapravo u Donjem Milanovcu, u vikend naselju Obljaga Mare, koje se nalazi u Porečkom zalivu, na Dunavu, i svirajući tu kod Gazdamiće, koji je bio poznat kao bahati onako gazda i vrlo nasilan čovek, Zoran je znači koristio veću količinu, odnosno konzumirao je veću količinu alkohola i napio se. I ne samo što se napio, nego počeo je da drema i nije više hteo da svira. I onda je Mića pozvao svoje kelnere, koji su isto bili onako bokserski i hajdučki raspoloženi, i premlatili su kompletni orkestar. I ne samo što su ih premlatili i bacili u obližnji Dunav, nego su im pobacali i instrumente. A usput su pretukli i jednog poznatog okružnog sudiju. I svašta se tu nešto izdešavalo tog vikenda. I kada je došao Zoran, onako sav iskrivljen od batina, Ljubica se tek onda prepala. Rekla je: Joj, sine Zorane, da niste možda imali saobraćajnu nesreću. On je rekao: Ma pusti, majko, kamo sreće da jesmo, svirali smo kod onog ludog Miće dole u Milanovcu i kod da nas je pregazio brzi voz. Čovek nije hteo da nam plati, naljutio se i pretuko nas. Šta se ovde desilo? Kaže: sine Zorane, moraš da vodiš hitno kod lekara našeg Alena, zato što ima padavicu. Šta ima? Ima epilepsiju. I naravno, Zoran je odveo dete lekaru u Bor, koji su mu posle dužeg posmatranja, promatranja i ispitivanja postavili dijagnozu da mali Alen ima epilepsiju. I odredili su mu obaveznu terapiju, koju je trebao da pije od malih nogu. I naglasili su da i kada krene u predškolsko, da i kada ide u školu, obavezno se to kaže učitelju ili vaspitačima. I naravno, Zoran je to i radio. Kada je došlo vreme za školu, otac Zoran malog Alena upisuje u osnovnu školu Vuk Karadžić u Boru. I sada Alen, kao i sva dečica koja idu u školu, ima naravno i svoje simpatije. On se razvijao po svemu onako kako je izgledalo u jedno normalno dete. Imao je i svoje školske simpatije. I on se zaljubio ni manje ni više nego u svoju jednu komšinicu iz naselja u Boru gde je živeo, i to je bila jedna onako prava školska simpatija koja se naravno po završetku školovanja, odnosno 8. razreda, i završila. I za sve vreme školovanja, ono što je specifično kod Alena, to je da ovaj dečko nikada nije bio problematičan. On je bio vrlo duhovit i druželjubiv. Njega su volela deca sa kojom je išao u razred, a bogami i deca iz čitave škole su ga gotivila. Takođe je bio dosta duhovit, što je to prolazilo kod devojčica i one su ga simpatisale. Alen je izrastao u jednog lepog i simpatičnog dečkića. Po završetku osnovne škole, Alen upisuje srednju tehničku školu. Muzika ga nije zanimala, iako je to bila želja njegovog oca Zorana. On nije da nije voleo muziku, nego jednostavno nije voleo da peva i nije voleo da muzicira, ali je slušao muziku i to onu stranu. Voleo je da sluša neke strane grupe, voleo je da se uveče druži sa društvom
koje izlazi po parkovima i koje priča o raznoraznim koncertima nekih velikih stranih grupa i on je usput sa tim društvom voleo da pije pivo, a boga mi pričalo se da je počeo da konzumira i marihuanu, odnosno kanabis. I to se sve sada već nije uklapalo sa onim njegovim terapijama koje je koristio. Zbog epilepsije. I sada, šta se dešava dalje sa Allenom? Alkohol u kombinaciji sa lekovima pravio je veliku konfuziju u njegovoj glavi. A kada još počne da koristi kanabis, kako se već zove, to je bila prava ludnica u njegovom mozgu. Nekako je on progurao tu srednju školu, hteo je da radi neki posao, kad god bi otišao da se zaposli u nekoj firmi, tražili su mu lekarsko uverenje, uvek je lekarska dijagnoza na tom uverenju bila da mladić boluje od epilepsije kao napomena i poslodavci su ga izbegavali. Nekoliko poslova, iako je bio vredan, izgubio je zato što je epileptičar. Radio je on i u jednoj firmi gde je prao autobuse za jednog poznatog preduzetnika, međutim dobio je otkaz posle prvog epileptičnog napada. Zatim je radio kao noćni čuvar u jednoj poznatoj građevinskoj firmi, međutim i tamo je dobio otkaz, zato što je epileptičar. Takođe je počeo da radi i kod jednog privatnika koji je radio neku vrstu vinklovanja trafoa, međutim i tamo je dobio otkaz jer je epileptičar. Bio je jako razočaran. Na kraju se vratio u svoje selo kod babe i kod dede da bi im pomagao u poljoprivredi. Oni su bili prezadovoljni njegovim radom i pomoći koju im je on pružao, ali je baka na neki način patila i osjećala je da se njen unuk Allen zbog svoje bolesti u odnosu na drugu decu osjeća kao građanin drugog reda. I on je zbog toga u dubini svoje duše potajno patio. Nikada on ni u selu nije napravio nikakav incident. Apsolutno se nikada ni sa kim nije posvađao. Počeo je da flertuje i sa nekim devojkama, međutim čim bi taj flert ušao u neku ozbiljniju varijantu, roditelji ili rođaci tih devojaka su upozoravali roditelje te devojke da se ta veza prekine jer mali ima epilepsiju. Čak i kad je odlazio na te neke igranke po drugim selima, odmah je neko dojavio rođacima tih devojaka sa kojima bi on stupio u flert da je on epileptičar. I svi su od njega bežali kao da je okužen. Tako vam je to po selima, bar u istočnoj Srbiji. I sada je Allen, umesto da nađe mir u svom selu, odakle potiče njegov otac, on je patio isto kao i u gradu. U gradu je patio jer ne može da pronađe posao i nikomu nije nudio posao zbog epilepsije. Ovde pati sada jer ne može da nađe emotivnu partnerku jer sve ga izbegavaju zbog bolesti. I počeo je sve više i više da pije ispred seoske prodavnice. Naravno, zbog velike količine alkohola i lekova koji je koristio, on je počeo sve češće i češće da dobija epileptične napade. I sada, da bi ga deda Milan odvojio od alkohola i od tih seoskih lola koje vole da popiju koju flašu piva više, on mu je pronašao posao na jednoj farmi krava. Tamo se znači radilo šta se radilo, muzle su se krave, on je bio dobar radnik, ali jednog dana je dobio epileptični napad. I ovaj posao je izgubio zbog epilepsije. I zvanično to mu je bio zadnji posao koji je radio. Da bi
nekako pomogao babi i dedi koji su u međuvremenu živeli samo od poljoprivredne penzije, koja je u Srbiji jako mala, iznosi oko 100 eura. Alen je išao i radio kod drugih ljudi kojima je bila potrebna pomoć u smislu poljoprivrede, kod seoskih gazdi, koji su mu za taj rad plaćali dnevnice, onako kako se dogovore. I bio je uvek ispoštovan. A oni koji su ga bili angažovali, bili su prezadovoljni njegovim radom. Jedino su izbegavali da mu daju posao koji se radio na nekim visinama, tipa plašćenje sena ili rad na nekom krovu ili tome slično, jer su se plašili da ne bi slučajno, ne daj Bože, Alen u tom trenutku dobio iznenadni epileptični napad. I sada, dok je on posle tih poslova odlazio do seoske prodavnice da bi nešto kupio za kuću, babi i dedi, i da naravno popriča sa ljudima, on je sreo i jednu mladu ženu koja je bila upravo razvedena i imala je 2 dečice. Ona se zvala Marijana Marković. Dakle, imaju isto prezime. Oni su počeli vezu i dobijaju ćerkicu. Viđali smo svijetu, ja sam zatrudnila, rodila devojčicu i tako. Tako da je sada Alen imao nevenčanu suprugu sa kojom je živeo kod babe i kod dede. Njega je Marijana uvek opisivala kao brižnog i čestitog oca koji je voleo decu. On nikada nije bio nasilan, nikada nije povisio ton niti na Marijanu, niti na decu. Međutim, valjda zbog toga što u tim seoskim ispičuturskim akcijama koje je imao sa tim bećarima ispred prodavnice, dok je vodio neke razgovore, dolazilo je do raznih priča, a jedna od njih je bila i ta: ma dobro, ti da si sposoban, ti bi bio sada tamo u Boru, u nekom kombinatu i radio bi kod ovih čestitih i poštenih Kineza koji su omogućili, Bogu hvala, svima posao ko želi, a ne bi ovde bio sluga po selu. I to ga je strašno ubijalo. Počeo je čak i da izbegava da ide da radi u tim dnevnicama kada ga traže, nego bi nešto stalno kao izgovor rekao: te imam ovaj posao, te imam onaj posao. Eto, ja samo hoću da kažem da i ovaj deo priče bude istaknut i zabeležen, jer smatram da je ovde pomalo zatajio sistem. Ovaj bolesni čovek, koji je sada imao i suprugu i 3 dece, ima znači obavezu prema porodici, supruga ne radi, prima doduše neke dečje dodatke, ali sve je to malo i ništa da bi se obezbedio novac i sredstva za odgoj dece. Baba i deda su ga u početku apsolutno podržavali i davali mu kompletne penzije koje su iznosile, kao što sam rekao, otprilike po 100 eura, i on je sa tih 20.000 dinara nekada nešto kupovao supruzi i deci, ali u zadnje vreme u kuću dolazi i otac Zoran. Više nije mogao da kelneriše, bio je još uvek mlad da bi ostvario svoju penziju ličnu, a muzika više nije bila tako aktuelna, bar ne ona vrsta muzike kojom se on zapravo bavio, a na kraju krajeva ko će pijanog harmonikaša. I sada otac Zoran dolazi, znači i on u kuću, i malte ne postaje teret svom sinu Alenu. Umesto da pomogne sina, sada Alen brine i o ocu Zoranu. A glavna briga oca Zorana je bila ta da ima da popije koju flašu piva više. Stalno se zaduživao u seoskoj prodavnici i rekao je: upišite ovo pivo koje ću sada da popijem,
platit će to moj otac Milan ili majka Ljubica. Onog trenutka kada budu primili svoje poljoprivredne penzije. I ne retko je Zoran primenjivao i taktiku praćenja svoje majke kada je odlazila do seoske pošte da bi podigla penzije za nju i supruga Milana, i tu je onda Zoran dolazio i rekao je: mama, daj mi taj novac, ja treba da platim porez i da kupim ono što treba za kuću. I ona bi mu dala onako sav novac i on bi taj novac potrošio na alkohol. I sada to postaje jedan porodični pakao za domaćine ove čestite kuće. Zapravo za Milana i za Ljubicu. Imaju sina koji nema posao i imaju mladog unuka koji je bolestan, koji ima epilepsiju, koji ima mladu ženu, koji ne može da nađe posao zbog svoje bolesti u državnim ili u privatnim firmama, koji nadničari i koji sada svu svoju stečenu nadnicu, odnosno neku paru koju je na taj način ostvarivao, daje ocu kako bi se alkoholisali u seoskoj kafani ili prodavnici. I ne samo to, nego pošto sada baka više nije sinu Zoranu davala novac jer nije imala poverenje u njega, sada Zoran nagovara sina Alena da od bake i deke traži redovno novac kako bi imali da se, kako je otac govorio, džekiraju u seoskoj kafani. I oni su se napijali svakog dana. Sve dok traje ta skromna penzijica koju su imali otac Milan i majka Ljubica. Takođe je otac Zoran ugovarao kod lokalnog kafedžije da piju sa sinom na veresiju, odnosno na crtu, a da će sin Alen njemu da pomogne u nekim fizičkim poslovima i da će na taj način da regulišu taj dug. Naravno, i to je nekada bilo u opticaju i to se nekada dešavalo, ali, Bože moj, to nije moglo stalno. Na kraju krajeva, niko nema poverenje da da posao nekom čoveku koji je provereni alkoholičar. I sada, pošto je otac stalno insistirao od svog sina Alena da traži od babe i dede novac, to je supruga Marijana gledala sa strane, trpela je dok je mogla i rekla je Alenu: Alene, ja odlazim ne zato što te ne volim, naprotiv, ja te volim, ti si mnogo dobar čovek, ali ja ne znam, tvoj otac Zoran nema granice, on te iskorišćava, on je neko ko uzima novac ne samo od babe i dede, nego uzima novac i od tebe koji ti zaradiš nadničareći po selu, samo da biste se vas dvojica napili. Ja to više ne mogu da trpim i negde pred kraj 2015. godine Marijana odlazi iz njihove kuće i seli se kod svoje rodbine, odnosno kod svojih roditelja. Tako da sada Alen ima još jedan problem, ostavila ga je žena, baba je zadužena sada za obavezu više, znači ona kuva hranu, ona ih pere, pegla, iako je žena u ozbiljnim godinama, ima 85 godina, te godine nose svoje probleme, ima povišeni šećer, bolesna je žena, ima već veći stepen nervoze, pije lekove i stalno je u problemu. Milan govori svom sinu Zoranu: Zorane, daj nekako se dozovi pameti, upropasit ćeš i Alena, znaš da je bolestan, znaš da ima epilepsiju, nemoj ga terati alkoholu. Međutim, to ide iz dana u dan, dolazi i nova godina, njih dvojica su mortus pijani, nešto rade kao cepaju drva kod nekih ljudi, uzmu neku paru, napiju se ono što bi se tamo po selima reklo oleše se
od alkohola i tako iz dana u dan. I došao je i mart mesec 2016. godine. 14. marta Zoran i Alen sede u seoskoj prodavnici od samog jutra, piju pivo, zatim prelaze na žestoki alkohol da bi počeli da piju ponovo pivo, pa prelaze do seoske kafane gde tamo od krčmara traže da piju na veresiju. On im je dozvolio neku određenu količinu koju mogu da popiju, kasnije je rekao više ne može, onda oni ponovo prelaze u prodavnicu, piju tamo još gajbu piva i odlaze kući kod babe i kod dede, odnosno kod Milana i kod Ljubice. Pošto su se setili da je tih dana bila poljoprivredna penzija, došli su do zaključka da Alen traži od babe Ljubice 10.000 dinara na pozajmicu, odnosno da mu da, kako bi nastavili pijančenje u kafani. I oni su se tako pijani jedva odgegali do kuće, pričali su treba nam novac da bi kupili kvaku za ulazna vrata, treba nam novac da platimo struju, treba nam novac da idemo do Bora da bi nešto završili i tome slično. I njih dvojica su se nekako jedva odgegali do kuće, ulaze unutra. Zoran, mrtav pijan, ulazi u svoju sobu da bi legao na krevet da se odmori malo dok Alen od babe uzme novac. Međutim, čim je legao na krevet, on se onako stropoštao i odmah zaspao. A Alen ulazi kod babe u dnevnu sobu i traži od nje 10.000 dinara. Naravno, ona je rekla da je novac potrošila za obaveze koje ima, a i da treba da da neki novac u prodavnicu gde su se već zadužili on i Zoran. I da ona nema ništa viška koji bi mogla da da Alenu u tom trenutku. Alen je bio besan i rekao je: baba, ako mi sada s mesta ne daš 10.000 dinara, ubiću te. I ona je rekla: sine, nemam da ti dam, pa makar me ti stvarno ubio. I u tom trenutku umešao se i Milan, znači deda, i rekao je svom unuku Alenu: Alene, ne možeš tako da se obraćaš svojoj babi, ona te je othranila od kile mesa, izlazi napolje, a sutra ćemo pričati o svemu kada se budeš otreznio. Ali da znaš, ja pijanog neću više da te trpim, jer to tebi niti liči, niti ti priliči. I Alen izlazi onako gegajući se iz kuće i dolazi do sredine dvorišta gde nailazi na ono mesto gde se cepaju drva. Tu je video sekiru, uzima sekiru i vraća se u kuću. Nije ni znao da je bio zapažen od strane jednog komšije. Međutim, to što je bio zapažen od strane komšije nije bilo dovoljno da spreči ono što će se desiti upravo u tom trenutku po Alenovom ulasku u kuću. Čim je ušao u dnevni boravak gde su sedeli baba Ljubica i deda Milan, on je odmah sekirom, sečivom, posred čela udario baku Ljubicu u glavu i malte ne tim udarcem joj je presekao glavu na dva dela. Krv je pljusnula na sve strane, zbunjeni i nesrećni deda je vrisnuo, skočio je i odmah je dobio udarac sekirom u grudi. Pao je na pod, a posle toga ga je Alen sečivom sekire udario još nekoliko puta po telu i krenuo je ka izlasku. Otprilike negde dok je bio u hodniku, na vratima se pojavila i policija. Toliko je bio pijan da nije znao ništa da odgovori policajcima. Oni su ga odmah svezali, odveli su ga do automobila koji je predviđen za prevoz takvih lica. Tu je odmah stigla i hitna pomoć koja je samo mogla da ustanovi
smrt nesrećne Ljubice Marković, a hitna pomoć je nesrećnog i iskasapljenog Milana Markovića prevezla u gradsku bolnicu Bor, gdje mu je ukazana prva pomoć, ali nesrećnom čoveku pomoći nije bilo. On je tamo odmah izdahnuo. Naravno, policajci su odmah obavestili uviđajnu ekipu da dođe da bi odradila uviđaj, i dok je uviđaj trajao, probudio se i Zoran, koji je bio toliko pijan da nije znao ni šta se desilo, nije ništa čuo. On je jednostavno izašao iz kuće onako gegajući se i seo je, znači, na sred dvorišta, upravo na onom trupcu koji je predviđen da se cepaju drva. Znači, uviđaj je bio u toku. Došle su, znači, sve ekipe po linijama rada iz Zaječara, pošto selo Sumrakovac pripada administrativno SUP-u Zaječar. Alena Markovića su odvezli u istražni zatvor u gradu Zaječaru, gdje mu je i izvađena krv da bi se ustanovilo koliko je ovaj mladić bio pijan u promilima, i tu mu je od strane javnog tužilaštva određeno prvo policijsko zadržavanje do 48 sati, a kasnije i istražni zatvor sa optužbom da je izvršio 2 teška ubistva. I određen mu je član 114, za koji je predviđena kazna od 10 godina pa naviše. Sve novine su pisale o ovom događaju, o zloj sudbini nesrećnih Milana i Ljubice, koji su stradali od ruke svog voljenog unuka Alena. Alenu je za ovaj član počelo suđenje u višem tužilaštvu u Zaječaru, trajalo je godinu dana i posle godinu dana on je osuđen na 20 godina zatvora, što je u drugostepenom suđenju potvrđeno i na apelacionom sudu u Nišu. Tako da se Alen Marković sada nalazi na izdržavanju 20-godišnje kazne zatvora u KPZ Niš. Njegova bivša supruga Marijana ni dan danas ne može da kaže sa sigurnošću šta se zapravo desilo u glavi njenog Alena, jer je uvek govorila, a i sada govori, on uopšte nije bio agresivan i ne zna šta ga je navelo na to da ubije 2 nesrećnih ljudi i ni manje ni više nego sopstvenog dedu i babu, koji su ga odgajili malte ne kao roditelji i koji su ga smatrali, znači, za nešto najvrednije što imaju. Ovaj razlog što je on sinoć to uradio, stvarno ne znam. To je strašno, jer ja ga takvog ne znam. Da bude toliko agresivan i da može da ubije nekog. To stvarno nema pojma. Njega svi znaju selo, je mnogo dobar. Šta je njemu sinoć bilo, ja stvarno nemam pojma. Svi su u familiji Markovića bili šokirani zbog ovoga, a i dan danas se u Sumrakovcu priča o ovoj sumornoj epizodi ovog sela. Ja sam šokirana, znam da taj dečko nije bio takav sad. Šta mu to kvrcnulo, preksinoć smo bili tamo, seljački običaj, ta vatra se palila i izašao s malu bebu, devojčicu i tu se slikali i smejali smo se i sve. A zašto je ubeo, kaže, popio kilo rakiju i otišao i dovato sekiru i pobio je. Mom dečku bio fin i miran. I tata, mama mu umrela davno. I tamo kod ovi ljudi što otišli, tamo su dobri bili svi. Svi smo se začudili šta se desilo. Nije on bio ovako agresivan. Ne. Prvo mi je prvi komšija, ovde su oni isto u blizini ovde. Nisu živjeli dobro. A što? Nemam pojma. I sada svi osuđuju Alena Markovića za ovo što je uradio. Osuđujem ga i ja, na kraju krajeva. On je i na izdržavanju zatvorske kazne zbog onoga što je uradio. Da li je velika ili mala? 20 godina, to su 2 decenije, pa imaće vremena da shvati šta je uradio, da li dobro ili loše.
Ali moram da kažem da je malo zatajio i sistem. Ako ovaj mladić nije mogao da nađe ni jedan posao, niti u državnim, niti u privatnim firmama, zbog svoje šifre, odnosno zbog svoje bolesti epilepsije, on je trebao da dobije neku penziju. Jer generalno, on je morao od nečega da živi. Jer on nije socijalni slučaj, pa sada da prima socijalnu pomoć. On je lice koje nije moglo da se zaposli zbog svoje bolesti. I tačka. Država bi morala da se brine o ovakvim pojedincima. Jer ako se ne budu preduzele takve mere, dešavat će nam se ovakvi slučajevi. U ovom slučaju Alen Marković je ubio svoje najbliže. One koji su ga othranili. Ja ne bih voleo da se desi nama kao narodu i ova priča koja se dešava u nekim velikim zemljama, kakva je Amerika, kakva je Rusija i kakva je Kina. Ali sve nam dolazi iz tih država malte ne kao Coca-Cola. I da ne doživimo opet neki šok, moramo biti svesni da se nekim ljudima treba pomoći maksimalno. I neke institucije treba da se probude iz svog sna. Jer su stasale neke nove generacije mladića i mladih ljudi koji ne vole da mole i da traže pomoć klečeći, nego žele da isteraju svoju pravdu, pa nekada i na najgori mogući način. Zato ja apelujem na sve institucije koje imaju zavedena ovakva lica u svoje registre po tim zavodima za zapošljavanje, da ili pronađu adekvatne poslove ovim osobama ili da im se omoguće penzije, kako bi oni imali od čega da žive i izdržavaju svoje porodice. Jer na kraju krajeva i oni su članovi naše zajednice, naše države i našeg sistema i ne smeju biti zaboravljeni. I o njima ne sme da se priča samo kada nekoga ubiju ili kada se ubiju. Dragi prijatelji, ja ne znam kakvo je vaše mišljenje o ovom slučaju, ali ja bih voleo kao i dosad da ga čujem u vašim komentarima. I molim vas, pre nego što napišete komentar, ja bih vas zamolio za onaj obavezni like i da vam to ne bi stalno spominjao sada iz večeri u večer, umesto ovog mog pozdrava, kada vas pozdravljam do sledećih čudnih priča, znajte da ovaj moj palac podsjeća vas da mi date jedan like, jer meni to puno znači, a vas ništa ne košta. Do sledeće čudne priče, pozdrav!